I pozdrav svima ljudi i da vaš u novu epizodu. I u ovom epizodi igramo Agariju i ajdemo da počnemo. I evo ga, ja sam ponovo mali zombi i ajde da postavimo najveći, da budemo prvi vi. Ali to ću biti tek za 100 godina. Ovo se pazim svih ovih da me ne pojedu. Ali budem da bude najbolji. Ne. Ovo si ti planete, si ti Neptun. Nemam pojma. I ne zanima me zašto ne želim da umrem. Dok razmišljam. Daj! Kao što si rekao, bolje da ne razmišljaš. Inače ćeš umreti onak na početku. To. Bolje da neko uspe da preživim. Ok, jedan, sorry, nisam način tako da ništa. O, to je bilo blizu. Ovo je partner, znam da mi pojde. I u redu, ne boj da ubreš. Ne boj! Ok, jedan sam preživao. Ja vidim da stajim, da jedem. Ok, ovo je ona lopica sa boljama i kad je pojedeš, eksplodiraš. Milijon delića. Eh, koliko... loptica ovdje ima, jedi, tako da budeš veliki karma, tamo je moj. Misli, on će se meni prijeći da budemo veći, ali ništa od toga. Okej, sad treba se pazimo ovih, zašto laga, nemam pojma, ja li znam sam da je. Samo da pazim da me niko ne pojede. E okej, s ovima neću se fajtam. I moram samo da preživim. Ne želim da umrem. I 57 sam. Okej. Ne. Neću da umrem. Kao što se rekao. Šta se ti kriješ? Možda se kriješ. Ali će oni velike te pojedi. Okej. Ovdje ima vašku. Ne. Šta mi ti jedeš? Bolje da pojedem što više od njega, kako bi bio veći od njega. Ali kako se čini... To je ona planeta! Daj! Umro sam. Daj. Mislim, stvarno. Čak, što je ovo? Što je ovo sad? A, nemam pojma, ajde nastavimo. Ajde, skloni se ti šta god da si. Šta je ovo tu? Daj! Neće. Šta je ovo tu? E, ovo. Sad, pošto mi ovo smeta, to je bilo to do epizode. Nadam se da se svidjela i vidimo se u sljedećoj. Pozdrav!